razmišljala sam s kojim pitanjem ću početi, možda je onako malo deplasirano, zapravo me baš zanima šta ćeš reći. Naš prvi dramski projekt je bio potpuni fijasko. Nema kod nas velikih ili malih stvari, svakom pristupamo s jednakim žarom. U nekom međunarodnom smislu i nekom širem smislu novine su bile breakthrough. Kako dođeš do Netflixa i HBO-a? Mi smo jako dobri i mi smo vrlo relevantni. Naš, da tako kažem, intenzitet toga nije veliki. Mi smo svjedočili ovoj hiperprodukciji u Srbiji, ali ona je imala jako malo veze zapravo sa doista želju. To je nešto, to je fenomen za sebe. Ne možeš izbaciti iz glave da je zapravo nekakva kultura zataškavanja kod nas jako prisutna. Tako je, šuti, sramota je... Kako ti je bilo zapravo raditi na tako teškoj priči? Često nam se dogodilo, to je pogotovo bilo na novinama, da sustiže na stvarnost. Aha, da. I onda su nas ljudi često znali kao, joj, kako ste vi to znali, ali sad kako su ljudi laici, oni ne razumiju tehnologiju proizvodnje, oni ne znaju da je sve to napisano godinu, dvije prije.